Subota, 25. februar. Najkraći mesec je dočekao nešto duže dane. Za koji minut, sviće. Na današnji dan, 1784. osnovana je prva bolnica na Balkanu, danas kliničko-bolnički centar Zemun. 1815. po nalogu Sulejman Paše Skopljaka ubijen Stanoje Stamatović, poznat kao Stanoje Glavaš, srpski vojvoda iz Prvog srpskog ustanka, hajduk i borac protiv Turaka. Bio je predviđen za vođu Prvog srpskog ustanka 1804. ali je na njegov predlog izabran Karađorđe Petrović. 1964. pobedom nad Sonijem Listonom u Majamiju, Muhammed Ali postao je prvi put prvak sveta teške kategorije u boksu. Titulu je 9 puta uzastopno uspešno odbranio, a oduzeta mu je 1967. sudskom presudom zbog odbijanja da bude mobilisan za rat u Vijetnamu. 2014. preminuo je Paco de Lucía, španski gitarista i muzičar. Počeo je fest. Traje sajam turizma. Danas je u Beogradu Balkansko prvenstvo u atletici. Vreme je za jutarnji program. U studiju 3 RTS-a je Verica Bradić. Dobro jutro, dobrodošli u subotu, po jutru i najavama kišovitu, ali po temperaturama ne i zimski hladno. U ostalom ovog vikenda, čuli ste, završava se sajam turizma. Tek je počeo 45. fest, a danas, kao generalna proba za evropsko prvenstvo, u Combank Areni održava se Balkanijada. Dobrodošli su osetili glumci, među njima prava svetska zvezda Monika Bellucci. O festu će se govoriti mnogo. Dugo sam ovde provela vremena. Snimali smo mnoge filmove, snimali smo dugo ovde, 3 godine, i upoznala sam sjajne ljude. O festu će se govoriti mnogo, jer ovakva manifestacija to i zaslužuje. Pozdrav su zaslužili moje kolege, naši dežurni reporteri, Nataša Dragan, Goca. Nataša, pitamo kako je noćas bilo u Srbiji, šta kažu policijski izveštaji. Dobro jutro. Dobro jutro svim gledalcima jutarnjeg programa. Teška noć u glavnom gradu, čak 57 saobraćajnih nezgoda. Dve osobe su teško povređene. Slobodan Obrenović je u operativnom centru Ministarstva unutrašnjih poslova. Evo, gospodine Obrenoviću, kakva je bila situacija tokom noći na putevima Srbije? Dobro jutro pre svega vama i gledalcima. U toku poslednja 24 sata na teritoriji Republike Srbije zabeleženo ukupno 117 saobraćajnih nezgoda na putevima. Apelovali bi na naše građane koji učestvuju u saobraćaju kao vozači da obrate pažnju na stanje puteva i uslove kolovoza s obzirom na padavine i na smanjenu vidljivost. Kao što ste naveli, vi ukupno na teritoriji Republike Srbije 49 lica je lakše i teže povređeno u saobraćajnim nezgodama, nije bilo poginulih lica. Kakva je situacija što se tiče krivičnih dela? Evidentirano je ukupno 140 krivičnih dela, od čega 67 sa nepoznatim izvršiocima. U više koordinisanih akcija policije na teritoriji Republike Srbije zaplenjena je veća količina narkotika. Prvi izveštaj kažu da su sve dežurne službe tokom noći imale više posla. Kakva je situacija što se tiče vatrogasne brigade? Tako je. Znači, vatrogasno-spasilačke jedinice su intervenisale na teritoriji Srbije u protekla 24 sata, ukupno 175 puta. Nije bilo težih intervencija, nije bilo poginulih i povređenih lica. Hvala najlepše na uključenju u jutarnji program. Ja ću samo da dodam da ovoga jutra, prema podacima Ministarstva unutrašnjih poslova, nema zadržavanja na graničnim prelazima. Budite oprezni s obzirom na to da kiša pada još od juče popodne. Verice. Hvala ti, Dragana. Hvala ti, Nataša. Dragana, pitamo da li se zima vratila u Jagodinu. Dobro jutro, Dragane. Dobro jutro ovde. Jutros nije kao proteklih dana, tokom noći je padala kiša, prohladno je, zima se po svemu sudeći još ne da, ali nekako nam je i lakše jer je proleće najavilo svoj dolazak. Mi smo u centru Jagodine, pored klizališta na kojem su se ove zime zabavljali najmlađi Jagodinci. A čini nam se da im je najlepše bilo na tek završenom takmičenju na kojem su pokazali da vešto vladaju zimskim rekvizitima. Grad je za njih pripremio i lepe nagrade koje su one najbolje dodatno obradovale. Neće biti još mnogo prilike za zimske čarolije na ovom klizalištu,
posetu. Saznali smo da će ono biti ovde još možda desetak dana i onda verovatno dolazi lepo vreme i klinci će se opredeliti za neke druge zabave. Evo, pozdravljamo vas iz Jagodine koja se polako budi. Ovde je temperatura stepen iznad nule. Želimo vam prijatan dan. Vidimo se, Verice, ponovo za pola sata. Hvala, Dragane. I na kraju, Goca, šta nas očekuje posle kišovitog vikenda? Goca, dobro jutro i tebi. Dobro jutro svima i od mene. Verice, najavljeno zahlađenje stiglo je do naših krajeva i donelo sasvim slabu kišu u nižim predelima, a sneg i susnežicu brdsko-planinskim predelima. Tokom dana slično vreme u našim krajevima, dakle u nižim predelima se očekuje slaba kiša, a na planinama susnežica i sneg. Ujutru i prepodne na severu zemlje očekuje se postepeni prestanak padavina i delimično razvedravanje. Takva situacija do kraja dana očekuje se i u ostalim krajevima. Temperatura će biti oko prosečnih vrednosti za ovo doba godine, između 6 i 10 stepeni, a u Beogradu najviša dnevna oko 9 stepeni. Sutra iza naših krajeva manje oblaka, više sunca, temperatura oko prosečnih vrednosti za ovo doba godine, znači slična današnjoj, a od ponedeljka u našim krajevima suvo i toplije, tako da se može reći da ćemo vrlo brzo da osetimo tu atmosferu proleća koja je sve bliže našim krajevima. Verice? Hvala, Goco. A vi ostanite sa nama do 9 sati i gledamo. I pričamo o tome zašto mogu da budu opasne urođene srčane mane i kako da ih lečimo. Kada će biti otvoren Nacionalni centar za med? Šta znači regionalna turistička saradnja za zemlje Balkana? Kako izgleda Combank Arena u oči Balkanijade koja počinje tačno u podne?